Sad baš nešto razmišljam. Ako vam mi ne bismo poslali zovački pozdrav, da li biste znali da je subota? I da li biste ustali na vreme? Dakle, umesto budilnika, dobro jutro od nas. Šta čekate? Spremajte se, polazimo! Šta radiš to? Tražim neku knjigu koju ću da kupim. Ja pokušam da izbjegavam čitanje da bi imao više vremena za internet, a kamo li da tražim knjige na internetu? Ovo je za Milicu, rođendan joj je i kupit ću je knjigu omiljenog pisca. Aha, pa daj meni da pročitam pa da posle mogu da pričam sa njom o toj knjiži. Ajde, kupi meni. Opa, zbog Milici ćeš čak da počneš i da čitaš. Ne, ja baš volim knjige. Odlično, onda te upisujem na literarnu sekciju. Za sredu treba da pročitaš nešto od Tolkina, ali pazi, ako ne dođeš, reći ću Milici. Dobar dan. Zdravo. Kako ste uspeli da napišete knjigu za tinejdžere i kod njih da pokrenete lavinu razmišljanja o životu, ljubavi, interesovanju? Hvala, Viktore, za ovo pitanje. Pa ja onako živo pamtim moj period kada sam ja bila tinejdžerka, a osim toga ja sam mama dva tinejdžera koji su sad međuvremeno odrasli ljudi. I mislim da je to veoma važan period za svakog čoveka. Nisi više dete, a nisi ni odrasla osoba. Pa u jednom trenutku bi ono da sedneš mami u krilo, da je zagrliš, a onda u drugom trenutku bi da izađeš da budeš s društvom do kasno u noći. Sve je nekako pomešano, sve je uzburkano, ima trenutaka kad ti se plače, kad ti se smeje i to sam nekako pokušala da sve onako uklopim u temu ove knjige. Da li je leto vreme kad se najdublje razmišlja, iako je na izgled vreme za uživanje i odmaranje? Moja asocijacija na leto je u stvari raspust. I znamo da je taj letnji raspust najduži, da traje 2 meseca. I negde ideja moja za ovu knjigu jeste bila da Sofija, ajde tako da kažem, ode baš kao devojčica i da tu doživi razne događaje i da otkrije da u Hrvatskoj ima porodicu za koju nije znala da postoji, da se zaljubi, da doživi jedno razočaranje, da doživi jednu veliku tugu i zapravo se u Beograd vraća kao promenjena osoba, već je onako porasla. I jeste po meni leto, period kada nemam onih obaveza, nema škole, nema domaćih zadataka i malo razmišljamo više o sebi, o svetu i o ljudima oko nas. Knjiga Leto kada sam naučila da letim je životna priča u kojoj ima i smaranja i druženja i tuge i smeha i Beograda. Kako ste stvarali i stvorili ovu fantastičnu knjigu? Pa hvala, Ema, isto za ovo pitanje. Pa evo, ja pripadam jednoj srpsko-hrvatskoj porodici i leta sam provodila na Hvaru i nekako mislim da sam upoznala i taj svet tamo, a pošto živim i rodom sam iz Beograda, znam i ovaj svet ovde. I negde mi je bila ideja da u ovoj antiratnoj priči u stvari povežem neke pokidane mostove. I mislim da je onako posebno bilo uživanje raditi na ovoj knjizi. Bilo je i teško, ali bilo je i zabavno i bilo je delova kada sam pisala da sam se ja smejala naglas sama sa sobom. I drago mi je kad deca koja čitaju tu knjigu posle mi upravo to kažu. Da malo i plaču, a malo se i smeju. Zašto ste joj dali baš ovaj naziv? Leto kada sam naučila da letim. Pa glavna junakinja je Sofija, jedna mudra devojčica koja je prošla onako veliki svoj životni put u toj svojoj 13. 14. godini. Ona je nešto završava 7. počinje 8. razred. Mnogo toga je se dogodilo i ja obično kad gostujem po školama i ja pitam decu šta mislite, li ona stvarno naučila da leti, onda je to dečiji odgovori budu ne, ona je sazrela. Eto, to je moja neka ideja bila, da u stvari to letenje predstavlja u stvari jedno sazrevanje. Da li su vam nekim malim savetima pomogli tinejdžeri?
Mnogo su mi pomogli tinejdžeri, jer ja pre nego što sam poslala knjigu uredništvu u kreativni centar, ja sam najpre dala na čitanje nekim mladima tog uzrasta i dala sam im znači, rukopis i mogućnost da zaokružuju, da pišu, da sve komentarišu i onda su mi oni davali tu svoje savete. Ja, ovako isto moja mama kaže meni, ovo vam je super, ja Jasminka, ovaj deo vam je dosadan, izbacite. I kad sam ja sakupila sve njihove komentare, onda sam još jednom radila na knjizi i pokušala da te njihove komentare uvažim u većini slučajeva i tek onda sam rukopis poslala urednici. Tako je išao rad, tako da veoma cenim i poštujem savete mladih jer su knjige namenjene njima. Da li junakinja stvarno nauči da leti? E pa nešto ću sada da ti otkrijem. Ona nauči da leti, ali u stvari u filmu. U knjizi, to sam malo pre Emi rekla, to je simbolično, to je bila moja ideja da pokažem proces odrastanja, a u filmu glavna glumica koju ćete, dragi gledoci, uskoro i vi upoznati, Klara Hrvanović, ona i baka Marija, odnosno Olga Odanović, lete u filmu. E sad kako? Ne mogu sve baš da otkrijem. Tu sad malo ima i nekih filmskih trikova, ali se nadam da ćete pogledati film pa ćete otkriti kako njih dve na kraju filma lete. Koliko je ovo knjiga o ljubavi, a koliko je upoznavanje mladih sa prošlošću? Divna su vam sva pitanja, evo baš se zahvaljujem. Pa ja bih prvenstveno rekla da je ovo knjiga o ljubavi. Jer je ljubav je, ja mislim, sve što nas pokreće i ljubav je u stvari glavne junakinje prema bakama, prema simpatiji, prema roditeljima, prema novoj porodici koju je tamo upoznala. I tri tačke, da ne otkrivam ni knjigu onima koji nisu pročitali, ali mislim i da je važna knjiga da se, evo, znači vaš uzrast, da saznate šta je bilo u toj prošlosti. Čemu se knjiga razlikuje od vaših ostalih knjiga? Pa ja imam utisak da sam ja nekako, kao dok sam pisala, da sam najdublje zaronila u sebe i da sam nekako bila najiskrenija prema sebi i da sam najviše emocije ja unela u toku pisanja, da sam, eto, to sam isto malo pre rekla, i smejala se i plakala i ja verujem da čitaoci to posle osete. Kako je ilustrovano novo izdanje knjige i po čemu je posebno? Pa evo, prvo izdanje ilustruje Dobrosav Bob Živković, naš najpoznatiji ilustrator, a ovo drugo izdanje zapravo je specijalno jer su unete fotografije iz filma i mislim da će biti posebno zanimljivo i zato što se na kraju knjige ima čak i neki deo kako su snimljene neke scene i između ostalog i scena o letenju, pa ćeš i tu moći da saznaš. Kako ste se osjećali kada ste saznali da će se snimati film po vašoj knjizi Leto kada sam naučila da letim? Ja sam poletela. Toliko sam bila srećna, zato što je najveća radost za pisaka da ožive njegovi likovi. I evo, jedva čekam da krene po bioskopima širom Srbije od 17. februara i jedva čekam da mi deca šalju svoje komentare. Da li glumci liče na vaše junake, onako kako ste ih zamislili i opisali? Ja sam imala priliku da vidim film i pre premijere, koja će biti znači 16. februara, ali mislim da su glumci savršeni. U filmu najviše ima dece glumaca. Mislim da su još dodatno onako podigli svu tu moju ideju, da su spontani i ono što je meni najdraže, da su se svi između sebe družili. Tu ima dece iz Beograda, iz Splita, iz Zadra. Oni su baš proveli tako jedno ludo leto snimajući ovaj film. Nedavno su mladi glumci iz Dalmacije bili u Beogradu i onda su ih ovi Beograđani vodali tu po raznim mestima. I mislim da je i to neka poruka koju nosi i ovaj film i ova knjiga. Kakvu poruku želite da film prenese publici? Pa evo, kako se nadovezujemo ti i ja sa ovim pitanjima, pa upravo to, ljubav, tome smo već govorili, oproštaj, ako nas je neko nekada uvredio,
da kažemo sami sebi oprosti, da kažemo toj osobi oprosti ako smo nekog mi uvredili i da se družimo i volimo. Jer život je suviše kratak da bi bili ljuti jedni na druge, zar ne? Ovo je bio najsavršeniji dan u mom životu. Moraš da pojedeš nešto. Nesrećna Sofija će provesti leto sa dve lude babe na 100 km od mora. Zdravo. Zdravo. Da li si pre nego što si dobila ulogu čitala ovu knjigu i da li ti se svidela? Jesam. I ja generalno volim da čitam Jasminkine knjige, pošto Jasminkine knjige su jako slične sa mojim razmišljanjem i jako približne mom uzrastu. Tako da, da, jesam. Da li tvoja generacija zna dovoljno o bivšoj Jugoslaviji, ratovima i da li ti ova knjiga to razjasnila? Ova mi priča sigurno jeste razjasnila sve posledice ratova, ali smatram da moja generacija nije dovoljno upoznata sa posledicama rata i sa generalno teškim situacijama u kojima su živele ranije generacije. Kako je ta tinejdžerka Sofija koju igraš? Sofija je vrlo introvertna devojčica koja zna šta hoće, ali je poprilično zrela za svoje godine. Moj život, 5 slova. Pakao. Ej, alo! Alo, Beograd! Kako se ona osjeća kada shvati da će leto provesti bez interneta sa dve babe na Hvaru? Ona se osjeća poražena, s obzirom da nijedan tinejdžer u današnjem vremenu ne ide svojevoljno bilo gde bez interneta. Tako da, prilično se osjetila poraženo, ali je uspela da nađe svetliju stranu te situacije. Šta ti se najviše sviđa kod Sofije? Da li je sličan tebi? Kod Sofije mi se najviše sviđa to što je snalažljiva i što ume da nađe, kažem opet, svetliju stranu neke situacije, ali slično meni jeste, s obzirom da ja uvek volim da gledam vedriju stranu nego mane. Šta kod nje nije tipično i da li će druge devojčice pronaći sebe u njoj? Druge devojčice će sigurno naći sebe u nekim njenim situacijama, ne u svim, ali u nekim sigurno hoće, zato što se Sofija suočava sa prvim poljupcem i sa generalno razotkrivanjem nekih situacija koje nije znala da su se ikad dešavale. Pa smatram da će neke devojčice sebe naći u njoj. Da li si se pripremala za ovu ulogu? Jesam i pripremala sam se, da kažem, jedno 6 meseci, s obzirom da je i casting se sadržao od glumačkih radionica, u kome smo bile više od 10 devojčica sigurno. I išli smo na te glumačke radionice i s obzirom da smo bili na ostrvu u drugoj državi, bili smo vremenski ograničeni, pa sam morala da budem poprilično spremna za ulogu. Kako uopšte izgleda snimanje filma? Da li je naporno? Jeste, mnogo je naporno, ali je u isto vremeno i na neki način i zabavno. Snimanje filma izgleda tako što ima više ljudi u jednoj prostoriji i samo je tišina i samo se slušaju glumci. Mislim, režiser naravno, ali uglavnom glumci, na njih je usmerena sva pažnja. To je miris moje mladosti. Dobar dan, teta Luce. Ajme, sve miriše kao nekad. Sofija će ti pomoći u vrtlu. Ona obožava životinje i prirodu. A je li tako, Sofija? Jo, Sofija, koliko si izgorela? Pa zar te baba ne maže? Maže me i pegla svaki dan. To je selfie terorista. Fotobombovala mi je sve slike. Baba! Nemam interneta i nemam društva. Ja sam ovde u babinom zatvoru. U kojim trenucima ti je bilo teško? Najviše mi je bilo teško na krajevima snimajućih dana, zato što smo mi snimali jako dugo, od, da kažem, jedno 5 ujutru do 5 popodne, na primjer. I onda to vraćanje kući i onda na probu opet. Taj period je bio najteži zato što umor. Jako, jako sam bila umorna. Šta tebe privlači da glumiš? Sposobnost da nateram ljude da mi veruju.
da mi veruju, a kad im govorim nešto što je napisano. Da li će devojčice pronaći sebe i da li će nešto počne saznati iz te neke ljubavne scene? Da. Ja, na primjer, jesam našla sebe u Sofijinoj situaciji zato što je njoj bilo neprijatno, a Sofija je jako stidljiva devojčica. I onda smatram da je generalno ti kao prvi susreti sa ljubavlju su jako neprijatni. Tako da ja mislim da hoće. Yes. Kako se osjećaš s obzirom da se sve više i više približava premijera filma? Mnogo sam uzbuđena. Jako sam uzbuđena zato što znam da će puno ljudi da se oduševi, da će biti zadovoljna filmom kao što sam ja. Misliš li da ćete drugačije posmatrati? Da. Mislim da će me neki drugari smatrati da sam više približnija Sofiji nego mom karakteru i nekako razmišljam da će imati drugačiju viziju mene sad kad se bavim glumom. Da li je ovo film i za mame i tate ili samo za decu? Ovo je film za sve. Za sve uzraste. Svako veče bleja do kasno. 1, 2, 3! Skačeta! Jesi čula za Beatles-e, one što ih slušaju matorci? Da, što? Pa i mene devojčica koja mi ih stalno pušta na telefonu. Kao neka baba. Baš je romantična. Otkud je sad to pa postalo romantično? Kada bi znao nešto o muzici, rock'n'rollu, ljubavnim pesmama, onda bi razumeo. Pa dobro, znaš tamo, možda ja malo pustim kosu. Aha, znači sviđa ti se ta dotična. Znaš kako, mislim da je ipak jednostavnije da počneš pomalo da slušaš Beatles-e. Dakle, stigli smo do kraja. I pčela kada dugo zuje, omarem se krila. Mali predah, idemo dalje. Spremamo se za sljedeće zujanje i susret. I nemojte da se usedite. Zujanje mora da se trenira. Pitajte pčele. Proverit ćemo da li ste u formi sljedeće subote u isto vreme. Ćao! Ćao! Ćao.